Ušli smo u ovu utakmicu pod velikom dozom pritiska zbog izgubljenih nekih bodova na domaćem terenu u prošlom kolu. Povrede su nas prosto desetkovale. Neki bitni igrači i ključni igrači za našu igru su bili van stroja. Bili smo oslabljeni i u napadu Nikola Ćirić i nemamo adekvatnu zamenu na poziciji špica. Međutim, ekipa koja je izašla na teren spremna i sa jednim ciljem i idejom da na kraju izađemo ovako kako smo izašli, uzdignute glave sa tri nova boda. Pre nego što kažemo samoj utakmici, želeo bih da čestitam svim akterima na fer i korektnoj borbi, ekipi Senjaka koja je za mene zaista jedno prijatno iznenađenje, puno uspeha u daljem radu, treneru Giletu Zlatanovu, čoveku koga poznajem dugi niz godina i znam koliko je dao za pirotski fudbal i za ekipu Senjaka, svu sreću i sve same dobre rezultate u nastavku sezone. Dobro smo otvorili utakmicu u prvom poluvremenu, bili smo bolji, možda za taj pogodak koji smo postigli, promašili neke izgledne prilike i mogli smo već u tom delu da rešimo utakmicu. I na startu drugog poluvremena takođe iz prve prilike ozbiljnije smo postigli taj drugi pogodak i kada smo trebali da dotučemo protivnika, desio se prvi peh da je Davor Petrov morao zbog povrede ranije u slačionicu, onda drugi Saša Markov i u trenucima kada smo na terenu imali 10 igrača primili smo pogodak preko Lazara Manića, što nismo smeli da dozvolimo, znali smo te dijagonale da su nam glavna opasnost preko naših centralnih bekova. Međutim, šta je tu je, čestitke igračima. Presrećan sam zbog današnje pobjede, još jednom čestitke svim akterima i puno sreće svim u nastavku sezone.